Ovo su vesti radio i televizije Stara Pazova za 26. avgust 2021. godine. U poslednja dva dana na teritoriji opštine Stara Pazova registrovano je ukupno 38 slučajeva zaraze virusom COVID-19. Saznaje radio i televizija Stara Pazova na osnovu podataka Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici. Trenutno je aktivno 100 slučajeva. U Srbiji je u protekla 24 sata potvrđeno skoro 2.500 novih slučajeva koronavirusa od 14.270 uzoraka koji su testirani, dok je od posledica ove infekcije preminulo još 7 ljudi. Srazmerno broju obolelih raste i broj zaražene dece. Upravnik pedijatrijske klinike na Institutu za zdravstvenu zaštitu majke i deteta dr. Vladislav Vukomanović je rekao za RTS da roditelji koji oklevaju da vakcinišu decu treba da znaju da nije moguće predvideti kakvu će bolest ispoljiti dete, da li će proći sa blažom kliničkom slikom ili razviti pneumoniju. U nastavku se bavimo drugim temama. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić danas je u Beogradu srpskom članu predsedništva Bosne i Hercegovine Miloradu Dodiku predao prednacrt zakona o zaštiti srpskog jezika i ćiriličnog pisma koji bi trebalo da usvoje Skupština Srbije i Republike Srpske na dan nacionalnog jedinstva 15. septembra. A u Velikoj sali Skupštine Vojvodine danas je predstavljen priručnik za rad nacionalnih saveta nacionalnih manjina u Srbiji. Ministarka za ljudska i manjinska prava Gordana Čomić je istakla tom prilikom da on pruža praktična uputstva i savete na jednom mestu kako bi se uštedelo vreme i da se ne bi ponavljale greške u njihovom radu. Priručnik za nacionalne savete je nastao kao deo zajedničkog projekta Evropske unije i Saveta Evrope, horizontalni instrument za Zapadni Balkan i Tursku 2019-2022 i prema rečima autora predstavlja težnju Srbije da poboljša pravni okvir za očuvanje individualnog i kolektivnog identiteta pripadnika nacionalnih manjina. Opština Stara Pazova je raspisala javni konkurs za sufinansiranje mera energetske efikasnosti na porodičnim kućama i stambenim zgradama na teritoriji opštine za 2021. godinu. Pravo učešće na konkursu imaju građani i stambene zajednice koji su vlasnici iste sa mestom prebivališta u porodičnoj kući ili u stanu za koji se podnosi prijava, da poseduju dokaz o izgradnji objekta pre donošenja propisa o izgradnji, građevinsku dozvolu, dobijenu kroz redovan postupak obezbeđenja dozvole, građevinsku dozvolu dobijenu iz postupka legalizacije ili rešenje o ozakonjenju, da je stambena zajednica upisana u odgovarajući registar, što važe samo za prijave stambenih zajednica. Konkurs je otvoren do 13. septembra, a zainteresovani mogu potrebne formulare i prijave preuzeti sa zvaničnog sajta opštine ili u opštinskoj upravi. U Staroj Pazovi je danas organizovana akcija dobrovoljnog davanja krvi. Odziv je bio zadovoljavajući, a uslove je ispunilo nešto više od 40 staropazovčana. Akcije dobrovoljnog davanja krvi nastavit će se i u budućem periodu, pa će tako u septembru akcija biti najpre organizovana u Novim Banovcima, i to 12. septembra, zatim 19. u Novoj Pazovi i 30. septembra u Staroj Pazovi. U susret početku nove školske godine, na predlog članova Komisije za brigu o deci i omladini mesne zajednice Vojka, sutra će u ovom selu biti održana humanitarna akcija Deca deci. Cilj je prikupljanje novog školskog pribora kako bi se pomoglo onima koji ne mogu da obezbede sredstva za isti. Akcija počinje u 8 časova i trajaće celo poslepodne u prostoru Doma kulture, a svi koji žele da pomognu mogu da se odazovu akciji. Na putu E75 deonica petlja Stara Pazova Inđija pre Inđije u smeru Beograd Novi Sad danas se dogodila saobraćajna nezgoda zbog čega se saobraćaj odvijao usporeno voznom i zaustavnom saobraćajnom trakom.
a od sutra do 31. avgusta u toku svetlog dela dana izvodit će se radovi na državnom putu 1. A reda broj 1, deonica naplatna stanica Stara Pazova, Novi Banovci, u voznoj i zaustavnoj saobraćajnoj traci u smeru Novi Sad-Beograd. Radovi će se sukcesivno pomerati po 2 km dnevno, dok će se saobraćaj tokom izvođenja radova odvijati preticajnom saobraćajnom trakom. Radovi će biti obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Sutra u većem delu zemlje promenljivo oblačno i sveže, mestimično s kišom. Na jugu, jugoistoku i istoku pretežno sunčano i toplo. Vetar slab i umeren, severni. Najniža temperatura od 12 do 16, a najviša od 19 do 29 stepeni na jugoistoku zemlje. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatan vam ostatak večeri.